Dragi gledalci, posle vesti iz zemlje i sveta, ponovo smo u studiju Jutra Plus, a Ana ima tu čast da najavi našu sledeću gošću. Upravo tako, Nina Milojević, studentkinja modnih studija na prestižnom državnom univerzitetu London College of Fashion, oformila je svoj modni blog putem koga savjetuje devojke kako da prilagode modu sebi, a u isto vreme predlažući im nove atraktivne kombinacije. Njeno geslo je da nije potrebno mnogo para, niti skupih brendova da bi osoba bila obučena šik i sa stilom, a Nina je i naša gošća ovoga jutra. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, Nina. Evo, ja bih krenuo od ove Anine poslednje rečenice, da nije potrebno puno para da bi neko izgledao dobro. Pa da, ja mislim da ako znaš nešto da uklopiš sa stilom, ako pratiš trendove i ako imaš smisla, prosto oko za to, mislim, tu je potrebno i malo vežbe osim nekog talenta, da stvarno nije potrebno mnogo novca da se dođe do besprekornog izgleda, da tako kažem. Da, šta ćemo ako neko nema stila? Kako, može li da se nauči uopšte? Pa može. Iz tog nekog razloga sam ja oformila svoj modni blog da bi pomogla devojkama i negdje ih naučila i približila to što ja znam i s čime se ja susrećem u Londonu, njima i njihovom modnom stilu, kako bi im olakšala prosto. Ali mislim da ako stvarno želi, ako ih interesuje, da može mnogo toga da se nauči veoma lako. Evo, kada govorimo o tome da moda i stil zapravo ne moraju nužno i da znače mnogo novca, da li nekada je samo dovoljno da kupimo neku e-šarpu ili neki komad nakita ili samo tako jednu stvar sa kojom ćemo automatski da promenimo kompletan styling? Da, da, sasvim se slažem sa tim. Ja sam veliki obožavalac nakita i detaljčića, tako da naravno, mislim, to podiže kombinaciju na jedan viši nivo, da tako kažem. Koliko god je sve ostalo jednostavno, neki štras ili sada moderne neke bodlje ili tako dalje, mogu kombinaciju toga da učine privlačnom i atraktivnom. Evo, ono što sam ja primetio sad kako se ovako bliži jesen, da će polako da se nosi opet deblja štikla kod žena. Jeste, da. Ja sam se pravilno izrazio. Da, ali osim deblje štikle, takođe će da se nose cipele bez štikle. Znači, to su one cipele koje su samo na platformi stoje. Bukvalno izgleda neprirodno, ali to je sad veliki trend. Tako da, ja sam ih probala, posedujem jedan par i veoma su nestabilne, a mogu reći da je baš onako specijalan utisak i da su baš ekstravagantne. Koliko se razlikuje moda sa kojom se susrećeš kako na tvom univerzitetu, tako generalno u Londonu, sa onom modom koja je ovde kod nas? Pa, veoma je drugačije. Devojke u Londonu imaju mnogo veću slobodu i ne plaše se da obuku što god one požele, znači gde god, što god one pronađu da im se dopada i to nose nekako, znaju da to ponesu i ljudi nikoga ne osuđuju, svi prihvataju pravo... Niko im ne obraća pažnju. Da, da. Jednostavno, ljudi su navikli da svako ima pravo na svoj izbor i da može da nosi ono što njemu odgovara. A ovde u Srbiji nekako više ljudi ulaze u taj kalup oformljen, kako treba izgledati, kako devojke mlade treba da izgledaju i veoma su slične, što meni jako žao, pokušavaju da iskopiraju jednu drugu, da iskopiraju neki trend koji se pojavi i prosto to ne izgleda uopšte unikatno i po meni lepo. Dobro, a šta bi im onda ti, kakav bi ti savjet dala da se to, eto, promeni? Šta bi trebalo one da nose u nekoj svakodnevnoj garderobi? Pa ja mislim da treba svako da prati svoj stil, nešto što se njemu dopada i da stalno treba da eksperimentiše. Ja uvek na blogu kažem, kad dajem tako savete, na kraju dodam jednu rečenicu, eksperimentišite, probajte, nije ništa strašno, ako pogrešite, opet učinili ste nešto što će ljudi zapaziti. Znači, mislim da svako treba da negde uloži sebe u to i da prosto pronađe neki svoj stil, koji se naravno kroz trendove menja, ali da bude negde, da prilagodi sebi. Ja pokušam sada od tebe da izvučem koji je to pravi stil, ali mi nikako ne ide. Pa, ne mogu da odredim. Generalno sam teo da vam kažeš ovako. Pa, ne postoji pravi stil. Znači,
jednostavno postoje trendovi koji se jako brzo menjaju, koje mogu da se prate, opet s druge strane postoji ta neka sloboda u stilovima. Tako da ne mogu da odredim. Ja svaki dan, na primer, volim da izgledam drugačije. Jedan dan punk fazon, drugi dan rock, treći dan elegancija, pa casual i tako dalje. Prosto volim da menjam i ne bih mogla da se ograničim na jedan ili dva stila. Zbog čega si se opredelila da studiraš upravo u Londonu? Pa, London College of Fashion je jedan od najprestižnijih državnih fakulteta na svetu i ja sam želela da probam da se upišem tamo, konkurisala sam za njega i bilo je jako teško, ali sam posle godinu dana pripreme na istom fakultetu uspela da se upišem i stvarno mnogo sam zadovoljna. Evo, ja bih htela da te pitam nešto, da se vratim opet, naravno, ono što prvo mene lično zanima, pretpostavljam i sve druge. Primetio sam, skoro sam šetao u tržnom centru i video sam kombinaciju teget i crno. Meni to, recimo, nikako ne ide, ali opet, kao što ti kažeš, danas nema granica, ali tako? Da. Pa, specifično za tu kombinaciju, ja bih rekla da je moguće, sa nekim srebrnim detaljima, eventualno ako je teget boja u mnogo manjoj meri od crne prisutna na kombinaciji, ali ne volim da koristim te dve boje zajedno. Čak sada u ovoj sezoni spajaju srebrnu i zlatu. Da. Što je ranije bilo nezamislivo. Jeste, ja takođe sam pronalazila neki nakit koji u sebi ima i srebrno i zlatno, znači, koji se pokazuje da je veoma praktičan, jer ta jedna ogrlica koja ima spoj ta dva može opet da ide uz duplo više torbi, uz duplo više narukvica i tako dalje, jer sve prosto ide jedno s drugim. I mislim da može da se meša i mislim da izgleda veoma lepo i atraktivno. Ti trenutno pripremaš i svoju novu kolekciju. Da. Odnosno, to je prva tvoja kolekcija. Prva moja kolekcija, samostalna revija u Beogradu krajem decembra. Pripreme su u toku, ja sam već, pošto sad se vraćam na fakultet, već sam dosta toga uradila i pripremila, pošto neću biti tu do decembra, tako da... Kome će biti prilagođena ova kolekcija? Kome je namenjena? Namenjena je mladim devojkama koje se kreću, koje su, znači, vode jedan aktivan život, a opet s druge strane vole da izgledaju lepo sa stilom i da budu primećene prosto, ali po unikatnosti i po nekako svežini nekih trendova i boja. Da li ćeš upravo preneti to tvoje iskustvo iz Londona i ovdje na reviji? Naravno. Ja sam sva ta moja iskustva i ideje nekako nagomilane sada prenela u tu moju prvu modnu reviju i pokazala sebe na jedan specifičan način. Prosto to sam ja. Znači, moja lična karta, da tako kažem. Dobro, ja se nadam da ćemo Bane i ja biti pozvani. Naravno. I da ćemo se vidjeti pre same revije kako bi najavili. Elizaveta, hvala što si bila naša gošća i naravno želite mnogo sreće i uspeha. Ti sada vraćaš ponovo u London na studije? Da, za dva dana, nažalost. Dobro, iskoristili smo da te vidimo i da najavimo ono što ima novo kod tebe. Hvala ti još jedno što si bila sa nama. Hvala vam. Hvala ti.